Znači, kad popenjemo mali polen, znači mi posle nemamo neki toliko popa. Nemamo vremena za sve. Vesna, nemoj kad ta priča, ona bunca mora da je... Ne buncam, dok se popnemo na pogled i idemo dole u biti tamo. Se vraćamo isto ovdje. 15 do 2. 15 do 20. Ali, 15 do 2. popenjaš i malo onda Aj drugi put. sad, dobro, ništa može. Ne bih baš da se puno uđe. Ovo je još jedan vrstano tako. Vratimo s istim i nastavljamo tako. Zato sam ja pitao, ako neko slučajno ili ako neko ne može dalje. Znači sam slobodno može se vratiti da se kreće na ovo. Ali ja predlažem da svi krenu. A nije mnogo teško. Pa nije to tako. Znači evo, ništa nije teže od ovoga dole. Jeste malo veći uspon, ali je kraći. Medalja gore. Evo to. Znači ništa. Jest da je drvena, ali medalja. Pa to je ipak. Sveta najviše. Sad malo gore. Kad liske izađu za ono. Kad ptice crknušu. Tišu gori potok. Pa sama preskače potok. Da te pitam nešto, vidiš u Orašac sa nama? Pa rekao sam. Pa pitam posle ovog iskustva sa pogledom. Pa ono će biti izgled.